Zvornički ratni vojni invalidi ne odustaju od namjere da 18. aprila idu na proteste u Banja Luku. Danas su im se pridružili i veterani odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske. Nezadovoljni svojim položajem, kažu, tražit će prava u parku Mladen Stojanović. Povećanje invalidnine, objava i konkurs za stambeno zbrinjavanje ratnih vojnih invalida, osnovna prava za stambeno zbrinjavanje ratnih vojnih invalida, a to se zakon o stvarnim pravima koji treba da dopuni se sa par podzakonskih akata da bi mogli ratni vojni invalidi da otkupe zemljište koje su dobili. Cilj protesta je da vlast konačno shvati koliko je loše urađen zakon o pravima boraca i koliko se teškom položaju nalaže znači, ove kategorije. Veterani odbrambeno-otadžbinskog rata i ratni vojni invalidi danas su napravili plan organizacije protesta. Kažu sve je spremno. Dopise šalju nadležnim i očekuju da će im dati dozvolu da 18. aprila iskažu svoje nezadovoljstvo zbog lošeg položaja ovih kategorija.